Čekaj, šta je sad? Šta je sad ovo? Kiša pada. Ma dobro pada kiša, nego ovo je od jagoda, čega? Jagoda. Oooo, znaš ono prstom u jagode, da vidimo. To se sad treba kuvati, ali tako? Ja. Je li ima 20 litara? Nema. Ima, 18. Evo, 18 litara. Tu je mašina, vrtilica. Danas imamo piletinu, kruh s amortizerima. Imamo krastavce. Evo, doveo sam vam kćer. Da. Da pojede nešto. E, a dragi Bog kaže, ne možemo nego onako kako od ozgora padne. Ide, ide. Misliš da će proći? Kako ne? Kako dragi Bog kaže, počelo je, prestalo je, pa opet će. Da. Ali bome sad pada dobro. Pa malo, to je sitnica. Pošto sam ja sam na programu, dragi gledateljice i gledatelji, ja jedem samo salatu. Ti jedi salate, a ovo drugo uopće nemoj ni pokušavati. Ma neću ni gledat. Ni promatrat neću. Samo se ti programiraj. Samo se ti nadaj, veliš, a? Krastav ti iz vrta, sve, a? Samo nije paradajz. Sve, zato samo nije paradajz. Paradajz je ono samo što nije počeo. Krastavci, salata, sve... Eno i mi imamo krastavce, da? A, kao mi volimo da narastu, pa ono imamo više za jest. Čekaj da tata počne jest, stani. Čuješ ti? Da mi se opadim. Ovo je dobro. Ovo je plata, ovo je plata. To će na brzinu proći. Ovo, to je dobro, samo da ne bi leda. A, strah tebe leda, a? Neće leda. Neće leda. Daj, šta se sinoć izvječalo u Dabru onda, a? Jesi bio na sastanku? Ne znamo, mi ništa. Kako, pa i vi ste dabrani, zašto niste išli na sastanku? Niko nam nije dao obavijest. Niko vas nije zvao na sastanak? Pa, mi smo sad, kako bi rekao... A, da, razumijem, vi ste sad građani, ma razumijem. Malo građani. Da, da. Pa dobro, jeste šta načuli, šta je bila tema? Ništa, kad dođemo tamo pa ćemo vidjeti. Navodno da se traži da se mrtvala napravi. Sutra, to je bilo... I dom, i dom. To je prvo 10 godina bilo već traženo, ali... Navodno da treba se riješiti vodovod i mrtvana i da će se, grad će dom ustupit vama i da će se urediti. Gdje dom dođe? Ispod... Ovdje gdje je... Spomenik, kod spomenik. Spomenika. Aha, ono ispod, ona velika. Da. To je bilo skladište krumpira prije, je. To? Da. Pa dobro, ako se uredi, gledaj, ljepše je za doći, što? Tako je, neka, hvala Bogu. Evo, kako se dom u prozoru napravio, nek se tako napravi i u Dabru. Tako je, neka se napravi svašta, nek stavio još ko, ima ljudi ko se žali, nema asfalta, pa nek i asfalt, neka i dom, nek mrtvačnica, sve neka i... Da, da. Kad ima do sva sela, nek ima i Dabar. Ipak je Dabar ono turističko mjesto, prolazi se preko Jesenice, motoristi, turisti, vode ima. Dobar tek. Pa dobro, dobar tek i tebi, ali što je, je. Izvor ima sve. Da. Selo za poželit. Tako je, samo da je moglo biti naroda, ali eto. Doće narod, vidit ćeš ti. Pa Bog, sumljam. Ovo starijega naroda to će pomrit, a mladine nema i šta ćeš. Mladine pokušava do tamo. Koliko sad ima stanovnika Dabar? Na današnji dan, 1.7. Ja ne znam, ima li 50. Ima, ima više. Otkuda? Ma daj. Ma nema. Ma nema, ako ima 50, sumljam. Pa dobro, tu negdje. Pa tako, vlada, ali baš da idemo prebrojiti mogli, da sad idemo jesti. Idemo jesti. Pa će ovo brojka, bude u malih. Idemo jesti, doviđenja.